Nemoj se zatvoriti samo u sebe, pitati se da li život ima smisla i zašto su ljudi jedni drugima tako daleki. Kada se otvoriš, shvatit ćeš da život ima smisla, jer neko pokraj tebe treba tvoju utehu, tvoju lepu reč, osmeh ili zagrljaj. Ako shvatiš da je tvoj današnji dan deo mnogo većeg Božjeg plana, drugačije ćeš živeti. Nećeš više čekati ko će se tebi prvi javiti, šta će ti ko ponuditi, ko će te negde pozvati, već ćeš sam preuzeti inicijativu. Hrišćanin nije onaj koji čeka neko idealno vrijeme da bi se pokrenuo. Hrišćanin zna da je sadašnji trenutak idealan trenutak da bi Bog kroz njega nešto napravio. Samo onda kada mu se stavi na raspolaganje, samo onda kada kaže evo me, tu sam i napravi od mene Bože ono što misliš da je najpotrebnije ovom svetu. Bog ti daje ovaj dan da nakon njega svijet više ne bude isti. Istina je da neće sve biti idealno, da neće svi samo čekati tebe da dođeš i da im objasniš nešto fascinantno. Biće i onih koji će ti poturati nogu, onih koji će te ponižavati i rugati se onome što radiš, ali uprkos njima moraš ići naprijed i nastaviti s onim što radiš. Kada shvatiš da je tvoj današnji dan deo mnogo većeg Božjeg plana, drugačije ćeš rasporediti svoje vrijeme. Jasnije razmišljati o prioritetima i drugačije živeti život. Svaki novi dan koji ti Bog daje postaće za tebe jedna velika prilika da u svetu oko tebe bude manje suza, manje razočarenja i manje povreda. Koliko god mislio da si malen i da ne možeš mnogo, kada se predaš u Božje ruke, Bog će od tebe učiniti velike stvari. Poveruj i vidjet ćeš.